Za kraj, ona nam je otkrila i da li je nekad teško palo da snima intimne scene. Nije nešto preterano, zavisi od partnera, apsolutno mog kolege u kadru, kakvu hemiju imamo i ostalo dogovor, to su sve dogovori, tako da nije nešto strašno, ali ume da bude jako neprijatno, naravno ako pričamo o scenama gde smo bez odeće ili nešto tako, to ume da bude apsolutno neprijatno, ali opet kažem, sve zavisi od prećutnog dogovora.